Niko nema, samo Srbija ima. Al Sokće. Znači, prva liga. Svjetski, a naš. Domaći čvarak. Evo, 29. novembra. Dođite kod mene kući, zakoljem 300 kila svinče i seckamo starinicu, stavimo kazan, topimo presa, ispresujemo, sednemo, jedemo, nema masti, nema ništa. Čvarci su ispali dobri kada vidimo boju i mešalicom pritiskamo kada oni malo počnu da hrckaju u kazanu. Znači tu im je ne ide kraj. I imamo najlepše čvarke, kvalitetne, domaće, ukusne. Zašto Kosmajski kazan? Selo se nalazi u podnožju Kosmaja, a kazan zato što je kazan vezan za našu tradiciju. Kazan je, oko kazana se svi okupljamo, kazan je obeležje, koristimo ga vekovima i što bi rekao jedan naš dobri prle meštanin, kazan je naša sudbina. Upotrebljava se kada se čovek rodi, kada se ženi, udaje i kada se na onaj svet ispraća. Želimo da predstavljamo hranu i piće tradicionalnih receptura našeg kraja, a radi se o hrani koja je pripremljena u kazanima. Tako da na ovoj manifestaciji vrši se priprema hrane, kao što je pasulj, gulaš, riblja čorba, naravno i čvarci, a u drugom delu imamo štandove gde su naši proizvođači iz našeg kraja.